I dobro jutro, evo 6 sati, stigli smo na pecanje, tu će da bude šator, pravi se mesto, malo je nezgodno, ali sad ćemo da improvizujemo mesto, mrak je isto, dobro jutro, još se ne vidimo, idemo da se raspakujemo pa ćemo da se snimamo. Ako ne bre, on tupio sve. Napokon je svanulo. Malo i da se vidi, oblačna je katastrofa, sve je zabačeno nahranjeno, ovdje ću fideri, ovdje ćemo dva parabolika, jedan fider, nešto pliva po površini veliko, sad vidjet ćemo šta je, da li će da uzima, da neće, da li će da nas napada nešto, tek smo došli, razmislimo da ćemo taj šator, hoće kiša, neće kiša, ima ljudi. Tu je lokvanj, tu ćemo probati jedan meč, sad novo što smo kupili na sajmu. Idemo i dalje da se raspakujemo pa se vidimo kad bude nešto. Evo meč, štap novo. Kupljen na sajmu. Perfekt. Shimano Ednos. Shimano. Evo na Vegle zamešte. Sad ćemo i njega da probamo. Samo za Shimano radio, samo ozbiljne marke. Ajde baci tamo da imamo. Mečić, odličan. Evo ga. Ih, ubaci ga u... E, polako, polako. E, tu, pusti ga tu. Još malo, tu, tu. Nisam, nisam. Dobro, e. Tu je plić. Eno ga leži. Odličan štap. Sad ćemo da ga zavacimo, naši će razvijemo. Evo, meč odmah radi. Na plovak, sića na crve, da vidimo, možda i nije sića. Evo ga. Sića, bro. Ništa, dobro, ali ajde vidimo. Ne znamo prvi put. A opu, ako doće i ovo. Sića. Pokušavamo, prvi put je štap excellent. Koliko je dugačak? 4,5 metra. Perfekt, na regle. Evo ti ovaj radi, ej. Ne, ja sam ga nogom pitan. Ti ga nogom pa vidim da ti radi. Tako da budući. Sad nema dešavanja, ništa. Izlaze neke mrcine gore, plivaju, beže, idu levo, idu desno. Sad ništa. Krenuo je. Vidio sam ja nešto. Prvi udarac. Tebi najelo nije bio zategnut, bre. Prvi udarac i... I buko ti je u krug sve. A dobro, pa šta? Si vidio? Pa nisam gledao, nema ga. Ne vidim, ja nemo ni vidio. Evo ga. Evo ga i meni. Evo. Nešto, da nije vatio najlon, evo te... Leđno. Leđno ide i vuče, evo. To su lajnerići, ovi meni i levo. Leđno nešto prolazi i vuče, bre sve. Nešto vuče leđima, sad vidjet ćemo. Sad će tebi, sad ćeš kad tebi si zatreseš video. Nije bi ga meni napisnuću, ali neću. I tebi, ja? Pa skrolo, skroz levo. To ti je ide po površini. Dobro, ajde, nešto se dešava na ovu trkavicu. Evo nešto na matori. To je to, je vuče. Da su lajneri. Da li on uđu u hranu, pa ne. Kud znaš to? Ali... To je meni. A? To meni se čuje. Otpuštene bajke je vidio, tako da... Ma da bre, ne moš ga povući. Pa to je matori kukuruz je vidio. Sad ćemo zimamo. Malo da izvučemo iz granja. Na čistinu, ali hranili smo iz granja, sad je to problem. Ma ti ga baci pravo. Ne, vidjet ćemo sad šta ćemo. Pa to ti je to neka fantastika.
Lijepo ga vratim. Oj! Ja mislim toga ti čukaš, a vidim ti okrenut skrod. Ne, čukaj bi vrat. Ovo će imati svi motora na ovu. Ono pa... Lajga. Ti ga papiš tu. Evo jedna vožnja na Vegler. Nismo gledali. Stoji dalje sad, stoji. Neće. Tu je ono kod evo. No, malo bi vetar sad jebao. Doće ga obori makar. Pa da, znaš gdje ti bio, ono metar levo ti bio. Evo, nešto se ovo i dešava napokon. Ništa, mrtvilo to tamo. Eto, naši čerate, nešto i dešava na plovaku. Ovi mrtvati ništa. Ne ide čuj za ribu. Buna. Jebote, ti će mi kad god uzmeš nešto drugo ruke. Otpusti najlon dok je uzor ovaj... Zakačite se šarama, moguće. Pa uzo je... A puče ti? Pračku. Ej... Da nije štuka mrtva. Jebote. Evo pučeš, ja. Otpusti mu i udari kontri i puče. Gledaj ovo, a? Ovo mora sad uzmeš. Dream. Znači svi dream, pop up. Štego i svi dream aroma. Ajde, i čom je normalno miks hrane, što se podrazumeva i... Evo, otpuštanje. Znači, nema onih jakih udaraca, nego kako otpuštanje. Nema, kako mu opalila. Ali otpustilo mu. Ali dobro što. Tu je nešto. Napokon. Posle duge borbe. Mogu bi da ustaneš. Mislim, čisto ono. Crnogorec, a? Podgorica. Toga jutra preko 36 u ladu. Sigurno ti da je babuška? Nije. Ne, uvij to, ovo babuška, boga mi ima 2 kile. Daj vamo, privuci. A mi redal? Daj da mi redal, kući, nemoj tako. Sačekaj. Evo babuška. Šta je bre ovo, on je babuška. I ovo, ovo ti se opet otkači, brate. Dobre, tu je. Evo, ogromna babuška. Drži kameru. Koja babuška će mi gledati sve sve? Pa ja samo tako je vatam. Ja, valj, uzela. Pa i treba tako da uzela. Ne mogu da skinem. Drži ja ću. Ajde. Lepa babuša. Kao što sam rekao, zategnem najlema babuša. Ima kili 200. Ima ova. Boga mi jaka. Boga mi vidiš. Ovaj čan preko kilo i sam sam. Jaka, jaka. Evo. Da ne mislite da lažemo. Kukurica. Evo ga. Čiji korn, pokaži. Bravo, bravo. Velika, hajde. Znati njela. Njela je plovak, tu je, sve je tu. Dobra, evo, hvala Bogu i prva babuška, prva riba. Evo. Dobro je da si vidio, hvala udarac. Bogu. Učinilo mi se da si nogom drvno, ali vidim da mu savija. Vidim nogom, moj ovog. Vidim da savija. Evo, povijem. Teškim novembarskim danima nešto se i dešava. Uz obalu. Još nam fali šaran. Ili jama. Ovako me ćom juči. Tako ćom. Generalno loše pecanje, ali ajde. Došlo, zbog ove borbe ćomi. Ali nešto se evo na kraju. Malo je sad, da kažemo, pola 12, malo otopilo, par stepeni. I odmah se nešto desilo. Gle, gle. To tebi drill, šta? Šta je, vidim.
Možda je sitni ćora. Možda je šarko neki manji. Pa možda je sitni ćora. Ne, može se privuče. Da ti ne uđe vamo u granju ovo. Da. Digni gore šta bolje. Čekaj, čekaj, sad. Tako da vidiš gde je. Iza kače. Šta bre da vidim gde je? Da ušao ti u granje. Da ušao u granje. Koje granje? Vidi gde mi je najlon, pogledaj mi je najlon na drvetu. Pogledaj najlon gde mi je. Gde je, na kom drvetu? Pogledaj mi je u sredini ono. Klati se na... Da? A kako ti to, ti si zakačio? Ja nisam zakačio tu, ja sam... Ti si zakačio nešto, bre, vučaš nešto. Ajde, drži ovo, drži. Sad ćemo da imamo da vidimo šta je, ajde. Ne! Kako je dobro. Popusti drill malo, nemoj da zatežeš Goran. Evo, udarac na meč, lep udarac. Dobro, ali dobro, ajde, javilo se i na šićerac. Ali dole na dnu stavio plovak da leži skoro. Samo ga ispravilo iz... Ali ajde, dobro, idemo dalje. A osjećaj vrhunski. Evo ga štap. Štap. 4,5 metra. Ubica. Bacite tu šaku šećer, sad ću to opet da dođe riba. Sad ćemo tu da nabacimo malo spoda. Nismo ponili ni raketu, ni kašiku, ništa. Bacamo ručno. Indijanci. Nemamo kašiku. Ali ajde, idemo. Evo te Bog pomeriti ceo rod podija. Ovaj će vam. Ja mu ga izlačio odatle, majke. Treba mi. Nešto se uvek tamo desi. Pomeri rod podija ceo. Kurvi, iščupaš bre. Gle. A ušao ti u obalu sad. Ma ide on. Neće izaći. Ti vidi čami. Samo granje tamo. A? Iz ono granje, mi tu da tu ideš. Neće ni da pravi. Ti čami uzmi me redu ako ti nije stiče. Hoću, hoću. Bravo, jel? Gde me redu? Evo ga, pa tu vamo da pravi. Dobro si mi rekla. Pa vidim cijelo, vidiš koliko ti se okrenuo ovaj, gledaj, držaš. Ako, izvrno bi ga. Pa ne bi ga izvrno, ali. Bi ti iščupo štap. Isto tebe. Ovo je babuška, gledaj. Možda je babuška krupna. Nije to šara. Ne možeš, ne možeš znači te šara. Tamo se borio, sad se ne borio. Na babuška. Babuška velika. Daj vam ćemo ispod ovog. Ajde, bori se. Evo babuška, bok. Da, ovo je... Gledaj kako se bori se, joj. Gledaj te. Ne znamo šta je. Pa babuška. Gledaj što beži u obalu, kevet. Pazi što je na zgranju. Daj, potkači, uvati je ispod. To je to, pusti ga tako na svoje, to. Daj s ove strane ti kažem, zbog tog sapa. Ovo se lepo bori, gle. Šta je ovo, evo? Možda je mali šaran, bre. Moguće, ne može ovo babuška, ide. Teško da ovo babuška. A? Ćao mi, šta ti misliš? Misliš da je baba? Šaran, bre, iza rabija. Vratno je tvojni štap. Ovo mi se bori za babuška, pa to ti kažem. Šta će da je? Vratno je mali čore. Ja mislim. Gle, gde ulazi bre mental u obalu? Pa si joj kako iskrivio stav. Kako fora neće da izađe gore, da možda ga vidimo. Šta će? Dobro, neka, neka, neka. Evo ga, ide. Tu je beži u obalu. Nije, ma šaran. Šaran, šaran, mali, šaran. Dobre, ajde, nismo za džabe došli čuti. Ćora neki je pao. Možda, možda ti to mi, ću vam i odam ti na neku sam guvati. Možda. Ad možda. Važno je da ovo radi, vrat. O, lepo radi, što radi. Znaš koji pa, vidi, vidi koliko me iskrivio, gledaj držač. On je ni mali. Normalno. Joj, dobro, ajde, nešto smo uvatili.
Da ja ću. Ako treba. Lepo ima jedno kilo i po. Nije velik, ali dobro. Šaran i šaran. Ima, to je više od kilo. Ovo su najlepo, ima ovaj 2 kilo. Ha? Ovo može ima i 2 kilo. Kilo i 800 ću vam, kilo i 600. Eto, posle nekog posta udarac šarana, ali na po papove nove sitne gluposti. Na bojlu neće. Sad u hranu. Evo, Goran je došao, donao Italiju. Tako je. Korona men. Kad on jede. A si ti pio ono pivo korona ili? Da, da. I zato sam dobio korona. I zato ne petam s vama. Nije stavio na moje mesto. Ali sam Italija ipak. Došao sam vam, pa obiđem i... Pa dobro, nisi došao u 3 popodne. Mislim da je šaran, je? Šaran, šaran. Pa možda i babačka, evo pa. Ne znam, ona je malo pre zakucava odmah. Gle, ovaj. Kucava je ovaj. Da, vidi, rešim. Malo palja čašak nema. Jeste, može, ja mislim da je nekada. Evo, evo, evo. Jeba te sad vetno. Sad starim ljudi. Daj, to pravo ovamo na nas. O, od jutra duva. Ali je bukvalno... Stavi kuvalo bre iza ove kadice. Evo bre, ovo ima vodu. A ne znam da ti ruče. Bravo. Mako sam u jedan gleda gde je došao. Ha? Iz Bunje. Pa beži. Beži, beži, odmah je odatle. Opet na bananu, a? Da, slušaj ovo, ali jutros, brate, je nešto plivalo gore, neka mrcina, Bože sačuje. Ne vidim šta, evo tu mi sam da radim. Šaranče malo. Malo šaranče. Nisam. Ali prelepe. Šarante, da. Čortani, bre. Ušao je sad u hranu. Pa rekao sam ti ja, neće ti uđe jedan tu, sigurno. Isa! Bravo, čo. Bravo. Kad ga sad polovim, ja. Ušao u hranu, ja. Sve lepši, lepši, gledaj ovi narandu. Ovo je baš lep. Baš lep. Da ne bude kao niko, ne peca na Miki, pa peca uvek neko. Šarane. Jedin, pričamo za šarane. Dobro, znam da bi ti pecu da si pecu, da peceš. Vidi ga. Mićo, vidi ga, ko on je brat iz BSK. Čortani. Čomi, gledam u rep. Prelep. Bravo. Digo pravi. Baš granu. Pa gledaj ko se savio ovaj. Pa da ovo mekam štap je ovaj. Pa babuška se zakačila i čuti. Boga mi babuška i čuti. Pa de, i to za leđa, gledaj. Pa ja to mi se čini kao da je grana. Evo, leđno. Leđna babuška. Pa to si sad kad si cimno zakačio se sa žalama. Možda je čora mali, ne? Nije, nije. Ha? Babuška. Pa vidi crveno, gle rep je bac. Nije bre babuška bre, šta ti je? Babušin ti ja. E, to. Ha? Nije bre babuška, šta ti je? Svašta. Evo. Iza leđa vati je babuška. Dobro, nešto se dešava. Filipe, samo ti kad... Ali kasno. Znači, ovo mi je ovo mesto, vode u riju. Evo, u pakovanju, babuška, velika, dobar udarac, vati samo za onaj donji deo, nemoj za najlon za onaj dole, počeli smo polako sa pakovanjem, mnogo je hladno i neće. Ej, otkači se, dobro je, tamo. Heavy ovo neće, idemo dalje. Evo, polako, privodimo kraju, spakovali smo se. Ovo je otprilike neki ispis sa malog Mike. Kraj. Sutra se zatvara. Eto, bilo je neko šaranče, neka babuška. Dosta je hladno. Evo, neki... Magla pada i lomija neka kiša. Evo, skoro sve spakovano. Filip još nešto tu na fider još po kojoj babušku ako uspe da je čeprka i šarana i nema ga tamo hrani. Ostao je dosta hrane, greota da se baci pa pobacamo. Ništa, to bi bilo to od ovog videa. Od pecanja na malo Miki. Vjerojatno neko sljedeće pecanje će biti štuka ili neka grabljivica, vidjet ćemo neka bela, zavisi od vremena, zavisi od uslova. To je to,
pozdrav. Hvala na gledanju, bistro svima.